Da si sumnjao ko će da bude ovde? Teleportuješ. Nego šta? Ja ću stati vamo, s vama ovde da zatikam Aleksandru. Ako, ako. Ako mogu. Pa možeš, valjda, ne znam. Evo, tu je, i tu je i brat. Ti si se lepo obuku spremio, nema šta. Mora, sad ćeš vidjeti kad uđe Aleksandra. Crna brada, to je to. Da me ne lukuju po džepu, da misle da sam njihov, promenit ću i ime. Sad ću stvarno se zovem Zije, da vas. To dobro, ti si dva kofera, vidjet ćemo Aleksandra koliko ima. Aleksandre, vrati... Četiri! Guarana, novčanice 50 dinara. Cigare i idem da trgujem tamo. Čekaj bre, Dene, kad ćete ti i Aleksandra mora da se bavite malo zdravijim životom? Da ostavite cigare. Ja sad kad bi ti pokazao moju krvnu sliku, ja bi bio zdrav. Samo što vizualno to nije, brate, kako treba, to je već druga priča. Zašto? Ne mogu, kad ja non stop idem tamo vamo, onda moram da sratim brzinski da jedem, na drive. Ne isplati mi se sad belo meso da pravim kusku da jedem, to ne bi mogu nikako. A čekaj, zadržao si onu lošu naviku, počeo si da pušiš u zadrezi i nastavio si i napolje. A smanjio si. Smanjio si. Samo ono kad izađe malo, kad je neki ambijent. Aha. Ar onda da, ali ovako ne. Ja sad ću vidim gde je ona. E, imaš kartu kod sebe? Evo, se bacio kartu i to. Imamo sve ovo moguće, sam kvala svaki slučaj. Ej, gde si? Evo ja sam stigao. Aj malo, da ga sam tu gde i uvod. Samo je bio ostali. Sada ćemo raditi. Mi smo dali da traje do 2 ili u sat. Da ću dala sam, ali ne bismo te. Dobar dan. Jedan te ispajca svaki dan, da kupujem. I hoću jednu fotografiju. Ajde. Hoćete, ajde majte. Ajde. Kako je to lepo. Volite Dejana? Da. Jeste ga pratili? Jesam. Ste proživjeli sa njim sve ono što se dešava? Jesam. E, hvala vam puno. Nemojte se sekirati više. Bilo za sekiraciju, bilo... Ni on se više ne sekira, ni za što. Ja štiše, zružio za sekiraciju. Ostalo mi samo sekira. Za koga? Ako su poskupila drva, ne bih sekiru koristiti. Ako da ne. Samo jedan sel. Ajde. Stvarno? Opa! Zato više neću ni da ulazim. Nemoj. Hvala tebi, čao. Trebalo bi da znam. Osim ako nisam toliki baksus da avion promaši stanicu. Gde je ona? Sad će doći. Siguran? Dolazi u venčanici. Zbao sam. Zato koliko sam siguran, vidjet ću. Lepo izgledaš. Hvala puno takođe. Znači opet? U šešticu, a? Da, da. Ne, to vam posao. Završio bi u ludnici. Vidite, to si rekao i za pet. Ali sam u petoj bio, a sad kad bi ušao opet, mogao bi više od nas. A sad si malo pometri, bre, da. Ajde, da. Takođe, takođe, doviđenje, prijatno. Ja, malo me uradi tamo, pa reci da što mi Miloš pošalje neke slike. Da, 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 Čuje da se sam da se podi. Ovo je to. Hm? Alona? Što ne bučite ja? Ništa. Ništa.